Sad ću da vam pokažem koliko su one predivne. Pogledajte. Koja je tu mekoća. Pripremu započinjemo tako što u jednu manju posudu sipamo 200 ml toplog mleka. Mleku dodajemo 1 kašiku kristal šećera i 30 g svežeg ili 8 g suvog kvasca. Kvasac i šećer promešamo sa toplim mlekom i ostavljamo 10 minuta da odstoje kako bi se kvasac aktivirao. Za to vreme razmerimo 800 g mekog brašna i stavimo u jednu posudu. Dodamo 1 ravnu kašiku soli i sve promešamo. Nakon 10 minuta uzimamo aktivirani kvasac. Dodajemo ga u posudu, a onda sipamo 200 ml mlake vode, 70 ml ulja i dodajemo 1 celo jaje. Sad celu ovu masu mešamo. Kada su se skoro sastojci povezali, testo ćemo blago umesiti. Sad šta znači blago? Nećemo ga dugo mesiti, nećemo ga mesiti na stolu, to ćemo uraditi nešto kasnije. Sada mesimo taman toliko koliko je potrebno da se sve lepo poveže. Testo sada prelivamo sa 30 ml ulja i nastavljamo da mesimo. Testo mesimo dok ne pokupimo skoro svo ulje. Potrebno je da ostane malo ovako na površini. Zaokružimo testo i ostavljamo 30 minuta da odstoji. Nakon 30 minuta izvadimo testo na radnu površinu pa ga blago premesimo. Mesimo ga taman toliko da oblikujemo loptu. Loptu ovako blago pritisnemo, a onda podelimo na 12 približno jednakih delova. Uzimamo zatim ovako jedan po jedan deo i oblikujemo rukama u lopticu. Krajeve ovako zatvorimo, a možete i ovako malo da ih izradite na stolu i to je to. Radnu površinu ispred sebe premažemo sa malo ulja, pa tu spuštamo gotove loptice. Pošto završimo pravljanje kuglica, svaku premažemo sa malo ulja, a onda preko njih stavimo neku kesu ili foliju. Nećemo odmah krpu da je baš ne bismo upropastili sa uljem, a onda stavimo lepo preko krpu i ostavljamo 30 minuta. Nakon 30 minuta idemo dalje. Uzimamo jednu po jednu ovu kuglicu i razvlačimo. Možete jednu po jednu, a možete i više komada odjednom. Kako god da vam je lakše. Uzmete sad svaku, pa je ovako malo raširite da dobijete pravougaonik. Pošto napravimo ove pravougaonike, svaki ćemo premazati sa malo maslaca. Otprilike ću ukupno utrošiti nekih 50 g. Samo za ovo premazivanje. Svaki ovaj deo presavijamo sada na pola. Svaki deo ovako malo sad istiskamo. A onda stavimo punjenje. Može biti i slatko i slano, šta god da želite. Zato smo stavili u testo malo manje soli nego kada bi bile slatke. I sad samo uvijamo. Možete ovaj špic ovako malo da istanjite. Pošto ih poslažemo u pleh, premazat ćemo ih sa malo toplog mleka. Kada smo sve premazali, preko stavljamo onu kesu koju smo već koristili, pa preko krpu i ostavljamo 20 minuta da odstoje. Nakon 20 minuta opet premažemo mlekom. Pošto budemo premazali, ostavljamo da odstoje još 20 minuta, pa uključimo rernu da se zagreje na 200 stepeni. Obično zagrevanje bez ventilatora. Pre pečenja još jednom ih dodatno premažemo mlekom. Bukle su pečene, vreme pečenja je 20 minuta. Sada ćemo svaku premazati maslace.
Sad ću da vam pokažem koliko su one predivne. Pogledajte. Koja je tu mekoća. Sad ću da pocepam i drugu, čisto da vam napravim zazubice, pa da odmah idete da pravite. Prijatno.